jedna stvar, čini mi se bitnija od ovog svetskog prvenstva, ne čini mi se, siguran sam u to. Ovo je potpisan dres Pola Pogbe. U ovoj kutiji koju ćete dobiti, ima i sertifikat, sve je apsolutno tu. Dakle, naš sajt, naše društvene mreže, sve će biti jasno, sve je lepo objašnjeno. Za Anastasiju, humanitarnu akciju, pitanju ko ponudi najviše, sav novac ide njoj za lečenje, tako da, eto, potrudite se pa učinite nešto jako dobro, a uz to dobiti i dres Pola Pogbe. Lepa stvar. Fenomenalno. Evo, stajat će ovde dok ne završimo.